I pozdrav drugari, Miha Jugi ovde. Danas ću vam snimati nešto o verovatno anime u koji mnogi mrze i mnogi će ga staviti na zadnje mesto što se tiče Jugija. To je Yu-Gi-Oh! Zexal. Koliko to Miha Jugi ima karata brojeva i šta su to karte brojevi, pa verovatno znate šta su to karte brojevi. Ako ste gledali i Ole Zexal, par epizoda, znate šta su brojevi, toliko su brbljavi o njima, naročito ako ste gledali ovu našu sinhronizovanu verziju. Ja ne mogu da kažem da je Zexal moje detinjstvo, jer nije, kad je ovo izašlo sinhronizovano, ja već nisam bio dete, bio sam već malo stariji tinejdžer, tako da je više moje detinjstvo prvi, drugi, treći anime i ovaj mi nešto ne prirasta za srce, ali ajde, nešto što je najviše mi je odvuklo pažnju su ti brojevi, tako reći, eto, malo su mi se sviđali na neki način, tako da ćemo pričati koje to karte brojeva Miha Jugio ima. Tako da, ajde da počnemo. Prvo imamo Utopic Number F0, Utopic Future. Ova karta je Board Load za XYZ. Znači, ova karta je bila Board Load pre nego što je Board Load uopšte postojao. Ali, nažalost, to više nije ta karta, naravno. XYZ spam je odavno nestao. Sljedeća karta je broj 14, Greedy Sarameđa. Dobra karta. Broj 16, Shockmaster. Ovo je karta, jedna jaka karta, ali je banovana i to sa razlogom. Onda imamo broj 17, Leviathan Dragon, ili kako već ga zovu na srpskom, ne mogu se setim, nije bitno. Imamo i broj 19, Frizadon. Broj 20, Giga Brilliant, koji je Ultimate Rare. Jedno od retkih karata koji imamo u Ulti Rare. Onda imamo broj 30, Acid Golem of Destruction. Broj 39, Utopija i sve Utopijine transformacije. Ray, Prime, Lightning i Ray V ili Ray 5, kako god se zove karta. Imamo i broj 41 Bagusku, broj 52 Diamond Crab King, broj 61 Volcasaurus, broj 67 Paradise Smasher, broj 75 Bamboozling Gossip Shadow, broj 80 Rhapsody Berserk, broj 85 Crazy Box, ovo je na kom li ovo jeziku, Scatola Paza, verovatno italijanski ili španski, ne znam ko je, verujte mi, jer ja znam engleski, francuski, malo nemački, italijanski, španski ne znam. Imamo i broj 101 Silent Honorarch, broj 105 Battling Boxer i broj 106 Giant Hand. Koliko to mi onda imamo ovde ukupno brojeva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22 karte broja. Ako ste gledali onaj anime, znači sve im je bilo do brojeva na početku. Znači imaš broj, nemaš broj, ko te jebe, brate. Imaš broj, imaš broj, ajde da se borimo za broj. Tako je bio anime, maltene ceo, barem na srpskom jeziku. Ja volim da gledam naše sinhronizovane anime, crtaće, bilo šta, jer naša sinhronizacija je dobra. Dobra nam je sinhronizacija za mnoge stvari, tako da me nekad vrati u interesovanje ili mi podigne interesovanje za neki anime ako ga sinhronizuju na naš jezik. Inače, ja nešto nisam sjajno danas, znači, kako je moje stanje, znači, baš imam njesara teško i to u bukvalnom smislu. Znači, moje stanje, ako ste gledali Naruto kad je popio ono pokvareno mleko, bravo, u jednoj epizodi, pa je bio u klonji celu epizodu, to sam ja danas, brate. Znači, ne mogu da se rešim toga nikako.
Šta sam uradio da mi se to desi? Pa popio sam mleko, pa sam popio Coca-Colu. Sve vam je jasno. Sve vam je jasno. Inače, danas sam trebao da izbacim baš oko 8-9 moje standardno jutarnje vreme, jedan jako zanimljiv i poučan video, ali nažalost shit se desio, još jedan shit se desio, nešto mi se kompjuter zeznuo, ne znam šta mu se desilo, maltene ja imam program gde ubacujem svoje snimke kad ih editujem i sve, i onda taj program sredi snimak i kad dođe do 100%, izbaci mi se snimak, ja onda mogu da ga uploadujem na YouTube. Ali sve u svemu, ja kad krenem u to upload, znači završio sam sve i ja obrišem one snimke koje sam snimao jer mi ne trebaju, samo mi zauzimaju prostor. I tako došao upload do 60% i bum, ugasi mi se komp i nestane mi sve. Sve u svemu, to je bio neki reaction i neke moje ideje za kako da napravite jeftiniji deck, pošto kod nas je teže da jednostavno igrate competitive Yu-Gi-Oh i sve, ali nije bitno, eto, obrisalo se, ta reakcija je propala, ja ne volim da pravim neke fake reakcije na bilo šta, jer reakcija je valjda da bude reakcija, da reagujete na nešto, ne da reagujete fake, tako da nikad ne mogu da razumem neke ljude koji na nešto reaguju fake, a već su gledali. Ništa, to me to, drugari, o brojevima, imam ukupno 22 broja, tako da bi me lovci na brojeve sigurno jurili onaj Kaito i Yuma, mada ja ovdje imam sve Yumine Utopija karte, pozavidio bi mi i čak i Yuma. Ništa, to je to, drugari, od ovog videa, nadam se da ste uživali i mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!